Gorice, evo mi pričali malo ovde o sportu, znaš, malo o košarci, malo o futbolu. Čujem ja. Mnoga imena ja ta znam, navedena imena iz doba košarke naše slavne. Gledala sam redovno, navijala. Sviđali su mi se neki reprezentativci, onako bili su slavni. Recimo, sad nećemo da o imenima. Mislim, ono, gledala sam ih. Možda i zbog toga. Sve sam mislila, možda ću sresti nekoga u tramvaju ili negde u autobusu. Ma nestan oni u tramvaju, mnogo su visoki. Kako vidiš da je on žena upoznao u autobusu, čovek? On je čovjek bio fudbaler. Dobro. Interesantno je u vreme Partizanove, ove velike, tad je igrao i Obradović ja mislim Divac, da li je igrao tada. Najbolja petorka Partizana, Diklić i ja smo bili kulturna, kako da kažem, komisija Partizana, pa smo ih dovodili, oni, sećam se, ulaze u atelje, u bife ateljeja, pa moraju sagnu glave onako da uđu, dolazili su na predstave. Da, ja sam igrala košarku, naravno, u Kragujevcu, kad sam bila srednjoškolka, igrala sam bio je Vradnički i Zastava, jedan tim gde sam igrala malo košarku. E, i sad, uveli smo te pre nego smo dobili na vezu ovog reditelja velikog sa kojim si radila taj film. Aha, Štefica Cvek u Raljama života. Rajko Grlić nam je isto u vezi. Ako možemo paralelno da dobijemo Goricu i Rajka, možda se dugo niste sreli, možda se niste videli, možda si niste čestitali ovaj jubilej kada je film Štefica Cvek u Raljama života. Evo, ja sam potpuno taj jubilej prenebregla, ja uopšte... Jel se vidite? Jel tu, Rajko? Ja vidim sebe i ne vidim Goricu. E, mi vas vidimo oboje u ekranu. To ćete u reprizi onda. Ćao, Rajko! Zdravo, Gorice, kako si? Super sam, evo, u prirodi, van Beograda, u moje kući. Ćao! U prirodi sam, ptičice se čuju. Dobro sam, eto, dobro. Radno, penzionerski, ali radno. A ti gde si? Ja sam u Zagrebu. Jesi ti u Beogradu, u Zagrebu ili? U Zagrebu sam sada. Došao sam iz Sofije prije 2-3 dana. Miksao sam zadnji film, završavam film u ovim godinama. Divno. To je nepristojno. I sad vas ja pitam oboje. Idem u nedelju u Istru. Da vam je neko rekao pre 40 godina da ćete na ovaj dan pričati sa nama o filmu U raljama života, jel biste to tada mogli i pretpostaviti? Nikako. Ja lično ne. Mada sam jako uživala. Jako sam uživala radeći. Toliko nam je bilo lepo u Zagrebu. Veliko je bijedi i velikom zadovoljstvu. Da. Znaš šta, Rajko, neću da zaboravim rečenicu iz filma Diklićevu, kad kaže treba ići odavde tubu grdo. Je li tako bilo? Je li ta rečenica? Tako je. To je zadnja rečenica filma. I bi tako, eto, ali nekako preteklo smo mi. U riječ smo to predvidjeli. Tako da. Da. Ajde ovo da vas pitam. Lijepo te vidjeti nakon 100 godina. Da. Ajte ovo da vas pitam. Kada smo gospodina Rajka pitali o Nomad, mi svake godine slavimo Štefica Cvek i taj jubilej. To je moj omiljeni film, moram da kažem. Ozbiljno i nekako... Rajko nam je rekao, ja pitam, Miki Manolović, Gorica Popović, Rade Šerbeđija, Bata Živinović, Mira Furlan i cijela reprezentacija glumaca. Da, Ratko, i cijela reprezentacija glumaca, ja kažem, pa kako ste ih dobili sve? Kako ste ih ubedili? Otkud vam te silne pare, ti silni honorari, da snimite takav film s takvom reprezentacijom? I on kaže, pa nije tad bilo toliko para. Nego šta je bilo? Da. Nije bilo para, svi su htjeli dobiti. Gorice? Rajko je pravio fantastičan casting za film i sećam se, bili su neki kandidati razni, on se jako trudio oko toga i ono što je karakteristično za rad na tom filmu je
što je Rajko pravio i probe i što smo mi mnogo pre početka snimanja znali šta treba da radimo i kako da radimo i šta je koji lik. I to je bilo nešto vrlo profesionalno i ovaj, na visokom nivou i ljudi su imali poverenje u tadašnje ovaj, mlade ljude koji su došli sa Praške akademije i koji su radili u filmove. Da. Tako da verujem da nije bilo čoveka koji je odbio da igra u filmu. Je li, Rajko? Nije bilo. Ne, nije bilo, niko nije odbio. A novci su bili nikakvi, jer to je bio zapravo drugi film snimljen u Jugoslaviji bez dinara države. A, bravo. Eto. Tako da je bilo... E, a jes, država je prepoznala. Prepoznala je država. Dobro. Šta mislite danas? Prepoznaje li publika? Ovde mi pokušavamo sa ljudima iz svih sfera društvenog života da komentarišemo stvarnost i nekako neminovan je taj zaključak da umetnost definitivno ima najjaču snagu. Od Štefice do Ustava Republike Hrvatske, Rajko, bavite se kritikom društva, na vrlo upečatljiv način. Jel mislite sada da je vredelo? Da, da. Vidjet ćete po mom novom filmu da je vredelo, jer je sad taj puno gori od svih koji sam do sad radio. Po društvu. E, ali ja hoću da na konto toga puno bolji ili puno gori. Mi sada znamo da ovi glumci koji ste tada izabrali su oni koji... Eto, da je bilo proviđenja tada, bi sigurno trebalo da ih izaberete. Jesu oni baš i tada bili takve zvezde kada ste ih probrali ili ste u njima videli nadolazeću snagu i talent koji se evo sada prikazuje kao osvedočene velike zvezde glumačkog posla? Pa za Batu Živojinovića niste trebali pretpostavljati da će jedno tako vidjeti. Ali bilo je jedno pravilo, kako su to dva filma kako je ima soap opera unutar filma, onda sam odlučio da u toj televizijskoj seriji igraju samo dobitnici Zlatnih arena. Tako su igrali svi, osim Štefice. Da, osim Štefice. Semka, Miki, Rade, Bata, Ratko Polić, Mira Furlan, to su sve bili dobitnici Zlatnih arena. To je bio ključ. I Gorica. Za tebi. Da, za klasu nacionalnu, da. E, čekaj, samo, Gorica, ja te pitam, rekla si za klasu nacionalnog, ali mnoge velike nagrade su sledile baš i zbog Stefice Cveku u Raljama života. Je li tako? Pa jesno. Pa mi smo napravili takav bum po festivalima te godine, ako se seća Rajko, seća se sigurno. Mi smo išli od festivala do festivala, te Vrnjačka Banja, te Niš, naravno Pula, svuda su padale nagrade i svuda je bio veliki uvek kermes i uvek, čak mogu da kažem, ponegde igranje na stolovima u Nišu, čini mi se. Vama carica Teodora tada, je li tako? Da, da, tada sam dobila Teodoru. Jako je dobro prošao film, mislim, fantastično uopšte kritika. Mislim da je bila poneka kritika, ako se sad... Mislim da je bila poneka kritika koja... Čak se sećam i tog čoveka koji je nešto pisao, ali nećemo sad... Ajde da ga nagazimo! Tako da... da isključimo. Tako da, kako se zove, bilo je lijepo biti deo toga, mislim, zaista fantastična radost, ekipa se družila, glumačka, posle, mislim, što se družila na snimanju, družili smo se divno i posle toga. Kad smo videli da je proizvod valjan. Ja sam mislio da je Rajko išao i mislim i sada po svim frontovima. I iz ideje niko nije srećen dok se sreće ne pronađe, pa ženski princip, pa muški princip, pa i bogati plaču, ni njima nije isto ime koji ovima iz srednje klase, pa i onima iz nižih klasa. Tvoj Štefin lik negde ne pronalazi sreću u tom partnerskom odnosu. Ti Gorice na drugi način, Štefa na drugi način. Ono što hoću da vas pitam, svedoci ste toga da iz svakoga lika je ostala po jedna
jedna rečenica replika koja se pamti. Istoriju. Jedna replika koja se pamti. Iz tvog i Diklićevog krevetskog odnosa ima jedna rečenica koja se pamti. Se sećaš kako, kako ide, Gorica? Pa, bilo je tu nekoliko lepih rečenica. Tu sam bila lepa kao polivudska zvezda. Ali nisi bila sigurna kakva ti je noga. Da. A da, to nije poslednja scena, to je ona scena, da. To je legendarna scena kad pokažem nogu Dikliću, mom drugu. Da, to je divno. Njemu se ne diže na nogu. Obrađene su sve patologije, od društvenih do ovih intimnih. Gorice, tebi jedva čekamo da dođeš ovde u studio. Ja mislim da zovete me vi, ali vidiš, ja bežim iz grada koliko god mogu, idem, igram predstave, snimanja, šta imam i to, i onda brzo pobegnem ovde, pa vi sad kad ubodete da me... Da, sad kad vidimo i čujemo okruženje, ništa vam ne zameramo. Da. Od Popadije je ostalo da je van Beograda negde i u društvu ptica u tom okruženju. Da, tako je. Dobro, i ne zameramo ti, sviđa nam se, drago nam je da si se danas uključila i da proslavimo ovaj jubilej kada je Rajka u pitanju, poslednji film ja mislim da je poslednji film sa Glogovcem koji je snimljen, je li tako? Fantastičan. Ustav Republike Hrvatske, i nekako ne dešava se proslavljenim rediteljima koji su onomad snimali velike filme da to ponove i u savremenom periodu naših života. Vama to ide za rukom i bez obzira što ste onako duhovito rekli, ovo je najgori koji sam snimio, ali jedva čekate da ga pogledam, ovaj koji sada dolazi. Ne, najgori u kvaliteti. Krivo smo se razumjeli. Ovo je najgori po društvo o kom priča. Dobro je, hvala Bogu, evo ja krivo shvatio. Mislio sam da ste se našali na svoj račun. Najbrutalniji. Pa ne možete očekivati od mene da gadim samog sebe. Ne. I kad očekujemo najnoviji film? Ja jedva čekam. Koji se zove Svemu dođe kraj. Pa čemu to dođe kraj? Pa svemu. Pa svemu, svemu. Svemu, uključujući i meni kao režiseru. To je kraj. Ne, tamo posla. Nemojte to. Ne, daj Bože, ne može to tako. Nego daj oči još malo, čemu to sad sve dođe? Ako je sve kritika društva. Ako je sve kritika društva, ako je nekog svakodnevnih odnosa, pa nekad i odnosa unutar politika i država, čega je ovo kritika i čemu će doći kraj? Ovo je želja da nečemu dođe kraj. A o čemu je to, vidjet ćete u filmu. Hoćemo, čekamo. Priča jednog malog advokata koji se pobuni protiv čovjeka kome je služio 20 godina. Aha, vrlo zanimljivo. Bravo. Kad ćemo gledati to? A čovjek je jedan od najmoćnijih ljudi u Hrvatskoj. Normalno. Da. Kada mu se nadamo? Jel znate i otprilike? Pa negdje 9. i 10. mjeseca, mislim. Dobro. Hoćemo da pitamo sada koji je u reprezentaciji ovog filma koji dolazi, a sve mu dođe kraj. Ako je Štefa imala svoju reprezentaciju, ovaj film sa Glogovcem imamo svoju, u ovoj novoj. Nećemo ništa najavljivati. Ništa nećemo da najavljamo. Držimo u priličnoj tajnosti, u redu. Imate pravo na to. Ozbiljni glumci. Nisu amateri, ozbiljni glumci. Da. Onda se radujemo da vidimo. Nekolicina iz Beograda, nekolicina iz Zagreba, iz Titograda, iz Skoplja, od svuda. Da. Samo da vam kažem, meni toliko sad leglo ovo što ste rekli iz Titograda. I meni, to sam tako da kažem. Tako nek zazvuči i tako nek ostane. Pardon. Ne ispravljamo, iz Titograda. To su stari ljudi. Da, i ja sam stari čovek, meni to odgovara, taj termin sam zapamtio iz one države. Tako da, hvala vam puno. Slavit ćemo i sledeće godine ozove. Prošle godine ste srećete. Važi. Isto se sreli ovde Vitomira, Šerbeđe i vi. Ovog puta Gorice i vi. Sledeće godine ćemo vidjeti ko će biti tu raspoložen da priča sa nama o velikom delu koje se zove Kak si lijep, kak si zgodan, kak si pametna. Sve si, Boško, sve si. Hvala vam puno, ljudi. I žene. Hvala, pozdrav. Ćao, pozdrav. Doviđenja. Mi smo K1 televizija. Gledajte nas na ovim kablovskim operaterima.